jako mi je veliko zadovoljstvo što sam danas u Privrednoj komori i što smo došli stvarno do jednog momenta da možemo da koristimo sve resurse koje imamo u zemlji i da najavimo novi nacionalni projekat Srbija, zemlja nauke, zemlja inovacija. Kada pričamo o ovom projektu i o ideji koja stoji iza nje, naravno jeste ideja povezivanje nauke i privrede i razvijanje i jačanje ekonomije koja se bazira zaista na znanju i to jeste jedna realnost i jedna neophodnost kako bi srpska ekonomija mogla da bude mnogo konkurentnija i mnogo snažnija ne samo u regionu, već i na globalnom nivou. Što se tiče potencijala koji naš inovacioni sistem ima, mislim da su godine iza nas pripreme i izgradnje jednog zdravog i motivišućeg ekosistema za bavljenje inovacionom delatnošću. Počevši naravno od vrlo kvalitetnog obrazovanja, pre svega u nekim tehnologijama koje su sada izbile na površinu, a to jesu tehnologije vezane za STEM obrazovanje. S druge strane imamo kvalitetne naučno-istraživačke organizacije, imamo vrlo podsticajni regulatorni okvir, imamo vrlo dobre podsticaje ako pričamo i o poreskim podsticajima, imamo različite izvore finansiranja, sve sa idejom i tom premisom da se nauka i privreda spoje i da na neki način učvrstimo ovu vezu. U ekonomiji, naravno zasnovanoj na znanju, istraživanje i inovacije jesu ključne i ako pogledate sve rastuće kompanije, sve ozbiljne kompanije, njihov prioritet jeste istraživanje i razvoj. Znači, nema više rasta kompanija, više nema razvoja ekonomije bez ovog principa. Mi smo u strategiji pametne specijalizacije nekako na lep način već započeli ove aktivnosti u saradnji sa Privrednom komorom Srbije, odredili neke prioritete za koje možemo stvarno da pokažemo da imamo snažnu industriju, da imamo snažno istraživanje i razvoj, da imamo dobre naučno-istraživačke institucije i da to treba da budu prioriteti razvoja zemlje kako bismo izašli sa proizvodima i sa uslugama, sa jednom dodatom vrednošću i samim tim čitavu našu ekonomiju gurali napred. I zato smo vrlo ponosni, zahvaljujem se čitavom timu ljudi koji je radio prethodnih 6-7 meseci na ovom projektu, da možemo da objavimo da imamo novi projekat koji će zaista ovu celu filozofiju Srbija, zemlja nauke i zemlja inovacija promovisati u gradovima širom Srbije. Tu nam naravno će nam direktnu podršku, pored našeg ministarstva, dati Fond za inovacionu delatnost, Centar za promociju nauke, Privredna komora Srbije i Fond za nauku i želimo zaista da Srbiji promovišemo i da ponudimo da se bavi inovacijama. Prvi događaj koji će se odigrati u Nišu 11. oktobra sa početkom u 12 časova će biti nekako taj prvi svečani događaj u jednom jakom industrijskom gradu, u gradu koji ima jak univerzitet, u gradu koji ima jedan od 4 naučno-tehnološka parka i mislimo da je Niš sjajno mesto da počnemo našu kampanju. Svake druge nedelje obilazit ćemo gradove po Srbiji i promovisati od Novog Pazara do Novog Sada, Subotice, Kruševca, Vrnjačke Banje, promovisati inovacije i pružati zaista informacije i podršku ljudima da se uključe u različite projekte. Naravno, izuzetno nam je bitna i saradnja sa Privrednom komorom s obzirom da imamo infrastrukturu, znači oni imaju regionalne privredne komore koje će nam takođe pomoći da ovaj projekat sprovedemo u delo i da pozovemo ljude da se prijavljuju na zajedničke projekte. Imamo razgranatu mrežu inovacione infrastrukture, 4 naučno-tehnološka parka u koje je uloženo do sada 50 miliona evra, još 70 miliona evra ulažemo u proširenje njihove infrastrukture, gradimo novi naučno-tehnološki park u Kruševcu, imamo mrežu od 23
mala inovaciona Smart City centra pod čitavoj Srbiji koje smo umrežili, vezali za naučno-tehnološke parkove i zaista hoćemo da napravimo jednu sistemski rešenu infrastrukturu koja će zajedno i sa infrastrukturom koju već Privredna komora Srbije ima činiti osnovu za dalji razvoj Srbije. Fond za inovacionu delatnost od 2011. godine je uložio 73 miliona evra da podrži razvoj projekata koji podrazumevaju saradnju nauke i privrede. Fond za nauku fokusira na istraživanja, do sada 50 miliona evra uloženo. Mislim da imamo dobru osnovu da sad mnogo hrabrije i agresivnije uđemo u tu neku međunarodnu trku što se tiče i industrijskog potencijala i potencijala privatnih kompanija i potencijala za nauku. Ono što još na čemu radimo, i ja se nadam da ćemo brzo moći i to da pružimo kao jednu infrastrukturu koja će nam pomoći u ovom procesu, jeste da radimo na izgradnji portala naučne infrastrukture. Na tom portalu će se naći sva infrastruktura, oprema i usluge koje naše naučno-istraživačke organizacije, instituti, fakulteti imaju u svom posedu i koju želimo da otvorimo prema privredi. Ja znam da sve kompanije koje se bave istraživanjem i razvojem zahtevaju i ulaganje u opremu. Na ovaj način država daje tu infrastrukturu da se koristi pod određenim uslovima, da koriste eksperte koji znaju da rade na toj opremi i da im pomognu u razvoju njihovih proizvoda. Mislim da je to jedan sjajan korak napred, da infrastrukturu koju je država već uložila, zaista značajna sredstva, možemo da koristimo svi, a za naravno benefit čitave države. Takođe, imamo Kancelariju Privredne komore Srbije u Briselu, koju bi mogli isto tako da koristimo i za potrebe naučno-istraživačkih organizacija i na taj način da izađemo iz okvira Srbije i da imamo neke svoje timove tamo gde će nam Privredna komora onda pomoći da se spajamo i sa nekim stranim kompanijama. I u sledećem periodu, naravno, Ministarstvo će pružiti podršku regionalnim centrima Privredne komore Srbije, u njih je 16, odnosno 17, 16 ja mislim, je li tako? Dobro. Pružit ćemo obuku, vrlo specifičnu obuku, kako da pojačamo njihovo znanje iz oblasti razvoja inovacija i tehnološkog transfera. Kao što vidite, ovo je jedan baš sveobuhvatan projekat koji sve što imamo u zemlji na neki način stavlja u funkciju razvoja inovacija, razvoja nauke, razvoja novih proizvoda i povećavanje konkurentnosti i kompetitivnosti, na kraju krajeva, našeg privatnog sektora i na međunarodnom nivou. Još jednom da vas pozovem, Niš 11. oktobar u 12 časova, Naučno-tehnološki park. Počinjemo sa aktivnostima, jedan široki tim, multidisciplinarni tim će biti tamo prisutan da komunicira sa privatnim sektorom i da im objasni ideju ovog projekta. Imaćemo različite programe u okviru ovog projekta. Kao što ste videli, znači uključeni su i Fond za nauku i Fond za inovacionu delatnost koji su već sami po sebi mesta gde mladi mogu da se uključe. Mladi preduzetnici, zaista moj najtopliji poziv svima da prate kada dolazimo u njihov grad, da čuju, jer još uvek ne znaju informacije, ne dolaze do svakoga u Srbiji i naša ideja jeste da stvarno sve informacije, sve pogodnosti, sve šanse prikažemo iz različitih uglova, od Fonda za inovacijonu, Fond za nauku, Centar za promociju nauke, Privredna komora, i da im pokažemo u stvari koje su mogućnosti. Nažalost, većina njih ne zna koje su mogućnosti. Imamo takođe te lokalne inovacione Smart City centre koje smo sada stavili u jedan specijalan program, da kažem, da ih ojačamo i da u mestima gde nemamo univerzitet, fakultet, nemamo naučno-tehnološki park, ipak za njih postoji mesto
mesto gde će doći i do ovih informacija, pored regionalnih centara Privredne komore, i gde će moći da razvijaju neke svoje ideje, a podršku će im pružati jedan od 4, odnosno 5 naučno-tehnoloških parkova. Stvarno hoćemo napravimo nekako mrežu gde god da se nalazite u Srbiji, možete doći do mesta početka razvoja vaše inovacije. Dragi predstavnici medija, draga Jelena, hvala još jednom što ste ovde sa nama, da pre svega se zahvalim ne samo što ste nas prepoznali kao partnera u realizaciji ovog, po meni, jednog od najvažnijih nacionalnih projekata u poslednjih nekoliko godina, već i kao ključnog partnera u čvršćem povezivanju sa naučno-istraživačkim sektorom, pre svega povezivanju privrede i naučno-istraživačkog sektora, ne samo da se bolje upoznamo, već da zaista pre svega imamo 3 glavna i osnovna cilja, a to je da inovacije budu prioritet, da ulažemo u ljude i da stvorimo ono što kažu od inovacija proizvod. A kada inovacija prepozna svoju svrhu, kada prepozna svoju potrebu na tržištu, onda ona postaje i inovativni proizvod. I to je ono što želimo zajedno da ostvarimo. I to, čini mi se, možemo samo zajedno i da napravimo. Moram da napomenem, moram da se zahvalim, zaista, ja sam 8 godina već, možda i duže malo, predsednik Privredne komore Srbije, nikada nismo imali ovakvu vrstu saradnje sa naučnom zajednicom i sa zajednicom, i sa ministarstvom, ali i sa univerzitetima, i to ima dosta razloga u tome što, osim akademskog zvanja i naučno-istraživačkog rada ministarke je bila direktorka Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo, inicijator je projekta Biokampus 4 i bila je posebno posvećena saradnji nauke i privatnog sektora, tehnološkom transferu za razvoj biomedicine i biotehnologije, komercijalizacije različitih naučnih istraživačkih projekata. Dakle, imamo nekog ko nas razume i to je ono što je najvažnije. Dakle, sa ovakvim preduslovima ulazimo u jedan projekat koji, čini mi se, može da da fantastične rezultate, da zaista prepoznajemo šta možemo da uradimo sa našim kompanijama i šta naše kompanije mogu da dobiju od naučnih instituta, od naučne zajednice. Isto tako, da upoznamo naučnu zajednicu sa onima što naše kompanije jesu, šta mogu da rade, na kojim poljima rade, u kojim tržištima rade, gde je ono gde mogu i same da budu inovativne. Vlada Srbije zaista uradila prethodnih godina kao ni jedna druga u Evropi, čini mi se, a pratim dosta, uglavnom sam u svom poslu po inostranstvu i ne postoji niko ko me nije pitao šta se to kod vas dešava, kakav je to bum i kada su u pitanju inovacije, inovativne tehnologije, ali posebno jedan okvir, državni okvir podsticaja kada su u pitanju poreski sistemi, kada je u pitanju određene olakšice i subvencije, baš upravo za istraživanje i razvoj. I tu smo, čini mi se, dostigli neki nivo koji je možda i najbolji u Evropi trenutno, kada pogledate kakav sistem je osmišljen. Da li se dovoljno koristi? Ne. Da li ćemo ga koristiti? Hoćemo, i zato upravo ovo želimo i da radimo. Čini mi se da još uvek ne poznajemo ni dobro šta sve možemo. Ne samo kroz našu mrežu regionalnih komora u Srbiji, ali kroz naše predstavništva, kroz naša sva predstavništva u inostranstvu, da li je u pitanju Brisel ili je u Beč ili Frankfurt ili je Dubaj, nebitno, zaista želimo da od ovoga napravimo jednu veliku, ne samo promociju, nego ponudu onoga što Srbija ima, a ima dosta toga i kada je u pitanju inovativne tehnologije u poljoprivredi, dakle inovativne tehnologije u medicini, inovativne tehnologije u različitom mašinskoj industriji, u elektroindustriji, dakle to su sve stvari na kojima možemo da gradimo naše srpske proizvode i za to je potrebna saradnja na kojoj smo ovde i kako smo je ovde i osmislili. Dakle, ono što mogu da kažem i ime Privredne komore Srbije, ovo se izuzetno poklapa sa ovim što danas radimo, a to je da sada u oktobru pokrećemo i inovacioni hub koji je jedinstveni deo Centra za digitalnu transformaciju koji se pokazao kao veoma dobar model kada je u pitanju digitalna transformacija malih i srednjih preduzeća i malih i srednjih proizvodnja. Sada idemo u ovaj sledeći korak, a to je da spajamo veliku industriju, velike kompanije, tradicionalne kompanije sa inovativnom zajednicom. Ne govorim samo o IT-u, govorimo zaista
o svim vrstama inovacija i to je ono čemu se posvećujemo u narednom periodu i to nam je glavni prioritet. Upravo s krajem ove nedelje ćemo biti na razgovorima u Nemačkoj i možda ćemo, nadam se, završiti dogovore da budemo prvi koji će primeniti i inovacijnu platformu da kažemo, za privatni sektor i za privredu koja je bazirana na veštačkoj inteligenciji, osmišljena je od strane zaista fenomenalnih ljudi iz Austrije i Nemačke, a upravo su izabrali da Srbija bude ta gde bi to želeli da pokrenu, jer su prepoznali šta ovde mogu da dobiju. Ne Nemačka, ne Austrija, nego upravo Srbija i ne male zasluge za to ima i Jelena. Hvala puno i naravno premijerka koja je posvećena punim svojim kapacitetom od kada se bavi ovim poslom, zaista promenama i ono što smo do sada uradili je veliko. Ne govorim samo o tome sad kao iz ugla privrede koliko nam inovacijona delatnost sve više ulazi u GDP, koliko nam raste udeo u izvozu kada su u pitanju od IT-a do inovacija, već govorimo o tome da smo jedna od retkih zemalja koja ima obavezno kodiranje i programiranje u osnovnim školama, da smo jedna od 29 zemalja u svetu koja je članica globalnog partnerstva za veštačku inteligenciju. Dakle, to su neke stvari koje su činjenice i koje su prepoznate u celom svetu i upravo se zbog toga događa da nas zovu i da nas hoće kao partnere za neke stvari koje još nigde u svetu ne postoje. Hvala vam. Ništa, radimo zajedno na ovome.